ovako da vas pozdravim ispred lovačkog udruženja Mića Popović Barajevo i da vam se zahvalim ispred lovačkih sekcija Baćevac i Guncate jer ste došli u ovakvom pozamašno velikom broju. Očekivali smo dosta ljudi, ali 160 iskreno nismo. Da se zahvalim svim mojim drugarima lovcima koji su učestvovali u organizaciji ovakvog lova na predatora gde se lovi šakal i lisica. Jer bez njih ne bi bilo ovako lepo spremljeno i ne biste bili ovako dobro dočekani. Da vam poželim dobar pogled, mirnu ruku i puno uspeha u lovu. Moj drugar Zlatko, predsednik lovačke sekcije Baćevac, će vam reći neke smernice oko samog lova. Kao prvo... Izvinjam se. I da pozdravim, video sam tu gospođu lovkinju. Evo je ovde. Gde? Dobro došli, izvinjam se što sam zaboravio. Jedan aplauz. Hvala. Da je sreća da je više takvih dama. Da, bit ćemo će. Da ulepšaju ovaj skup, što se kaže. Ništa, Bog zna šta, na nedužimo. Dobrodošlicu ispred sekcija, isto bi vam poželeo. Znači, prvi deo lovimo, znači Guncate. Znači, samo molim kolege lovce, znači, kad budu prozivali, svaka čeka ima svog grupovođu, znači, odvajamo se, znači, i slušate smernice grupovođa. Ko ne zna, prozivat ćemo, znači, prva čeka, druga čeka, treća čeka, da se ljudi odvajaju, znači, samo da ne bude zabune, da ne krenu jedni na jednu stranu, drugi na drugu stranu. To nam je najbitnije, da povedemo ljude koji su upisani na dozvolu, da idu, znači, tamo gde su upisani, sa tim. Pogon, znači, bit će obezbeđen prevoz, znači, po završetku prvog pogona, pošto se, znači, drugi pogon ide sekcija Baćevac, znači, deo ovamo, znači, gde smo i prošle godine lovili, dosta ljudi zna i bilo je. Znači, bit će organizovan, znači, kad završi pogon, samo, znači, disciplina. Dolazi traktor, dva traktora sa poprikolicama, znači, pakuju se ljudi i nastavljaju dalje. Znači, nema potrebe da se vraćate po auta, znači, nazad. Sačekat će se kerovi, znači, za pogon pričam. Sačekat će se kerovi, znači, i to je to. Što se mene tiče, samo, znači, dobar pogled, bezbednost na broj 1 i to je to. Kad sam bušao, da ja mislim da sam pripravljeno. Ovdje hoće dostaniti. Ovdje je koji su krnji, znači paziš samo kad te prođe put. Sve ste čuli odraz u uvodu. Veliko hvala našim drugarima iz Peldara.
Čestitamo. Da budeš na televiziji. Evo, vište ga. Pođele koliki je, morate cijelo drvo za njega bokte. Mora se riz da oborim. Da. Da imaš osvjetljenje. Te treba da pališ farove. Da, da. Pogon broj dva. Prvo na Sinišu imao šansu, ali zapela je puška. Vidjet ćemo šta će biti ovdje. Kraj drugog pogona, za nas ipak nije bilo akcije, pa na sljedeći prilič. Možda ovo otpada ovo? Je li palo nešto vam? Ništa. Nije se ni pucalo ili? Ne, ne. Evo vidiš ovo gore što otpada. Za učešću u lovu za drugara Dragana Jovanovića. O, Dragane! Vlade, Gagi! Ne usta, ne usta! Lepi Gagi! Nije stavio jesu. Zahvalnica za učešću u lovu drugar lovac Neša Kuzmanović. Bravo, Rođo! Bravo, išli, gajte, ne to je. Zahvalnica za najlepšeg danas prisutnog lovca, koleginicu našu, lovkinju Danicu Kovar. Bravo, Dano! Najlepši lovac. Bravo, Dano! Ako imate jednu pišta, napišite za najbolju rezultatu pogona za Zahvalnice za učešće u lovu Zoran Damjanović. Bravo, bata, dođe! Hvala ti što si doveo Kare da imi. Ne može za tebi. Mladinca sekcija Bačevac. Zahvalnicu za učešće u lovu za najmlađe za sekciju Bačevac. Nije namještaljka, diploma za odstrel lovcu Nebojši Stevanoviću, sekcija Guncat. Bravo! Namješteno! Nije! Namješteno! Nije, ljudi! Nije! Namješteno! Nije bio vezan, majke. Diploma za odstrel šakala Zlatan Marinković, moj školski drug. Sekcija Boždarevac. Bravo, Zlajo, majstvo. Školski, opravda si sve. Naka čast, svoj drug. Diploma. Dejan Marković. Za odstrel šakala predsjednik skupštine Dejan Marković, lovačko udruženje Miće Popović. Trenutno nije to. Dobro, Popović. Odstrel lisice zlatne. Nije rajačka, ali je zlatna. Zdravko Ćurčić. Ovo je povezno. Nije na mene. Kaka často. A sada najbolji sam. Diploma za najvećeg. I najvećeg. I najboljeg. Dragan Veličković. Oooo! Bravo, bravo!
Svaka čast. Ne može jedna pesma, brate. Diploma za osvedenog šakala lovcu Saši Miloševiću. Bravo, Sale, bravo. Svaka čast. Za ovo pljačkeće mora da pati kako je tu. Svaka čast. To je Srbija tu. To je Srbija. Kaži je stigo, jesu. Zahvalica za učešće u lovu. Veliki doprinos našoj današnjoj akciji za lovca Vukašina Vreljevića. Svaka čast. I da snimiš još 100 ovakvih akcija. Ovom prilikom da ti se zahvalimo što si došao, uveličao ovaj naš događaj, snimio, zabeležio, nadam se ne onaj promašaj. Moramo i to. Evo još jedno. Za učešće u lovu. Dragomir Ivanković za pogon. To je ispušteno. Da. Kao naš, kao naša stručna služba. Bravo za Drago, brate. Ne. Kako si to? Kako se lisac izgubio?